probno testiranje, proba male mature danas u svim osnovnim školama u Srbiji. Mi se nalazimo u osnovnoj školi Ilije Grašanin. Razgovaramo sa pedagogom Aleksandrom Savić. Pa evo, deca rade danas test iz matematike. Kakvi su njihovi komentari? Pa za sada, da, kao što ste rekli, danas je probni završni ispit. Održava se od 12 sati do pola dva. Učenici su već uveliko počeli da rade testove i pa komentari su različiti, nekome su pitanja laka, nekome su teža, ali svakako će im dosta značiti kao uvodna priprema za ono što ih čeka u junu. Obično na probi male mature budu zadaci srednje težine, tako da oni na ovaj način mogu da vide i gde su propustili i šta su propustili. Jeste, na osnovu ovih rezultata neće dobiti nikakve ocene, niti će nastavnici koristiti ove rezultate u te svrhe, već će imati priliku da poprave neke oblasti na kojima su loši zajedno sa nastavnicima i samostalno kući. I prosto na neki način da razbiju tremu, da vide da to nije ništa strašno i da imaju dovoljno vremena. Jeste, da, ovaj probni prijemni također služi da oni vide kojim koracima će se raditi završni ispit i upravo to da razbiju tremu. Završna mala matura je polovinom juna, tako da ima se vremena do tada i u vašoj školi u toku su pripreme. Jeste, nastavit ćemo sa pripremama i nadamo se da će od danas još krenuti bolje da rade učenici i više na pripremama za prijemni ispit. Dimitrije Kajtaz upravo je završio probno testiranje iz matematike. Kakav je tvoj komentar? Pa mislim da je bilo lako i da nije bilo problema. Da li si očekivao možda neke teže zadatke? Pa nisam, mislim, radio sam testove sa prošlih prijemnih i otprilike ovako, mislim da sam dobro radio. Tebi nisu problem ni prirodne ni društvene nauke, učestvovao si na brojnim takmičenjima, da li možda osluškuješ i šta misle tvoji drugari? Pa moji drugari, nekima je lako, nekima je teško, uglavnom onaj ko radi njemu je lako i... Da li je bilo možda nekih trik pitanja, trik zadataka, prosto nešto gde je osim onoga što ste radili u školi trebalo malo da radi logika? Pa ja sam uglavnom većinu zadataka na logiku, ali dosta mi je gradivo iz škole pomoglo. Mislim, nisu to mnogo teški zadaci, može da se uradi sve kad se malo razmisli. Koliko inače učiš i koliko se pripremaš kod kuće za onu finalnu malu maturu? Pa za finalnu malu maturu nisam, matematiku se ne pripremam toliko jer mislim da to nije toliko teško, ali uglavnom kombinovani mi je, pravi mi najveći problem, pa se za to pripremam. Pet predmeta, sigurno da je puno tu i činjenica i puno gradiva, a svake godine svršeni osnovci kažu da im taj kombinovani predstavlja najveći problem. Pa da, zato što ima dosta stvari iz svih predmeta, nije samo jedan predmet, pa da se nauči gradivo, već ima mnogo više stvari, mnogo veće gradivo. Šta inače planiraš da upišeš? Pa, matematički smer. Miloš Cvejić završio je probni test iz matematike, kako je bilo? Onako. Pa jesi se pripremao? Malo. Verovatno ćeš više raditi sad do završne male mature? Da, hoću. Šta tebi najviše leži, šta misliš, šta će ti zapravo predstavljati veći problem, matematika, srpski ili onaj kombinovani? Pa matematika i srpski. I Ognjena Saramundića pitamo kako je bilo testiranje, kakvi su bili zadaci? Pa bili su prosečni, nisu bili mnogo teški. Koliko si se spremao? Pa radio sam sa roditeljima, pa sam išao na privatne časove. Dobro, matematika, kažeš, nije bilo mnogo teška, što očekuješ sutra, sigurno kombinovani teste svima zadaje malo više problema. Pa, mislim da hoće. Srpski, kako ti ide? Prosečno. Šta planiraš da upišeš? Tehničko, da. Biće dovoljno bodova, sigurno? Sigurno. Koliko nosiš iz što se uspeha tiče? Pa, mislim, pošto sam računao, mislim negde oko 40, tako nešto. Dobro, sigurno da će da budu intenzivnije pripreme za polovinu juna. Pa hoće. Dobro, znači matematika nije problem.